ovde znamo godinama. Tako da ne vidim razlog za tu ogromnu tenziju. Razumem i vas, svetsko prvenstvo, razumite i vi nas. Došli smo ovde da igramo fudbal i da predstavimo svoju državu, kako god znamo i umemo, ja se nadam u najboljem svetu. Tako da sad neku tenziju da dižemo bez razloga, da li ste ušli ovdje ili tamo, molim vas je pozvao da pogledate, nema ni jedan jedini igrač. Juče je onako bilo spontano, mislim da ste to lepo ispratili. Vi ste uvijek dobro došli, uvijek ste dragi ovde. Ponavljam, znamo se tolike godine, mislim da ne bi trebalo da bude problema između nas. Šta god vam treba, šta god želite, dovoljno je da kažete, mi ćemo izaći u susret. Shvatam da odavde treba da pišete, da donosite vesti. I mi smo ovde zatvoreni u sobama i u holu, ni mi nigde ne idemo i nama je malo dosadno, ali smo skoncentrisani na naš rad, na naše utakmice, na treninge, spremamo. Kod nas je prisutna tenzija, razumijem i kod vas, tako da ako možemo da stavimo tačku na to,